Dobar dan, počinje dan uživo. Ja sam Maja Dragić. Budite uz nas do 18 časova. Ovo su naše današnje teme. Ako neko ima interes, on može finansijski da kupi pola Srbije i da osvoji tamo vlast, kaže o selitbi birača koalicioni partner Srpske napredne stranke Milan Stamatović. To je krađa i kršenje zakona, odgovara Vladimir Obradović iz koalicije Srbije protiv nasilja. U temi danas sa programskim direktorom CRTE Rašom Nedeljkovim o molbi predsednika Srbije da vlada otvori birački spisak opoziciji. Šta bi sve trebalo da bude urađeno da se birački spisak dovede u red pre predstojećih izbora. Ikona novog muzičkog talasa 80-ih u Jugoslaviji Aleksandra Slađana Milošević preminula je danas u Beogradu. Imala je 69 godina. Osnivač Wikileaksa Julian Assange dobio je danas priliku za nastavak borbe protiv izručenja Sjedinjenim američkim državama nakon što je Visoki sud u Londonu presudio da Vašington mora pružiti dodatne garancije u vezi sa prvim amandmanom američkog ustava i pitanje smrtne kazne, javlja agencija Reuters. Predmet je odložen za 20. maj, a ta presuda znači da će se pravna saga koja traje više od decenije nastaviti. Zapanjena sam današnjom odlukom. Sud je priznao da je Julian izložen flagrantnom uskraćivanju prava na slobodu izražavanja, da su ga diskriminisali na osnovu njegove nacionalnosti, on je Australijanac, kao i da mu i dalje preti smrtna kazna. I uprkos tome, ono što je sud uradio jeste da je pozvao SAD na političku intervenciju, da pošalju pismo u kome će kazati sve je u redu, ja sam zapanjena. Sada u program uključujemo Simona Crowdera iz organizacije Amnesty International. Gospodine Crowder, pre svega, hvala vam što govorite za televiziju N1. Thank you. Na koji način ste vi razumeli ovu odluku Višeg suda Britanije? Neki to nazivaju delimičnom pobedom osnivača Wikileaksa. Sud je danas praktično obustavio postupak i odlučio da će dozvoliti Sjedinim državama da ispostave nove diplomatske garancije, a u vezi sa nekim problemima sa svojom argumentacijom. Ja bih rekao da je Assange sada u nekakvom vakumu, on sad mora da čeka da za nekoliko nedelja se sud predomisli ili odluči, dakle, da li će biti izručen u Ameriku ili ne. Ono što znamo jeste da su dvojica sudija Višeg suda nakon ove odluke izjavili da će odobriti Assangeu novu žalbu, osim ako američke vlasti ne daju dodatna uveravanja o tome šta će mu se dogoditi ukoliko on bude izručen. Da li to znači da je ta odluka o žalbi sada u ovom trenutku samo prolongirana? Upravo tako. Sud je praktično rekao da se brine da ako Assangea izruče, javilo bi se nekoliko problema, ali prvi bi bio da ne bi imao istu ustavnu zaštitu kao američki državljani i to je izuzetno važno. Jedno od ključnih pitanja u ovom slučaju je sloboda izražavanja. Sposobnost novinara da dobija poverljivi materijal iz nekog izvora i da objavi taj materijal ako je to u javnom interesu. To je nešto što novinari rade svuda na svetu stalno. Dakle, oni raskrinkavaju ratne zločine, izlažu kršenje ljudskih prava, zločine protiv čovječnosti, tako da je izuzetno bitno da Assange dobije priliku da se brani od tih optužbi korišćenjem argumenata vezanih za slobodu izražavanja. Američka argumentacija pre nekoliko nedelja bila je da američki građani bi mogli da se služe tim argumentima, ali Assange, pošto nije državljanin Sjedinjenih država, ne bi mogao da iznosi taj argument. Iz tog razloga sud je danas rekao da američke vlasti moraju da ispostave nove garancije kako bi se Assangeu jemčilo pravo na slobodu izražavanja. Ono što smo čuli takođe i danas jeste izjava supruge Juliana Assangea koja ovu odluku vidi kao poziv SAD-u na jednu vrstu političke intervencije u kome će kazati da je sve u redu. Da li vi to sagledavate na taj isti način? Da, mi smo takođe duboko zabrinuti ovim dešavanjima. Mi smatramo da Assange nikada ne bi trebalo da bude pod ikakvim krivičnim prijavama i optužbama za ono što novinari rade stalno, a to je objavljivanje poverljivog materijala koji je u javnom interesu.
Assangea optužuju ne za bilo šta, nego za špijunažu i to šalje jednu zastrašujuću poruku svetu, novinarima, da moraju stalno da gledaju preko ramena, jer bi mogli da budu sledeći ako objavljuju poverljive informacije i oni bi, dakle, mogli da budu izručeni Americi i to jednostavno nije pravo. Prema vašem mišljenju, šta sada možemo očekivati od Amerike? Da li će oni poslati te garancije i kako bi to moglo da zvuči? Veoma je teško sada nagađati šta će Amerika da uradi. Siguran sam da će oni napisati nekakve garancije, ali da li će te garancije uveriti sud da izruča Assangea, nisam siguran. Jer ono što sud traži od Sjedinjenih Država je da pruže uveravanja o tome šta će uraditi neki američki sud, a to je opet teško, jer sad kako američke vlasti mogu da nateraju svoje sudove da na neki način deluju, a da ne ugroze njihovu nezavisnost. Jedan od problema je takođe smrtna kazna i ja mislim da će Sjedinjene Države pružiti garancije da Assange ne bude osuđen na smrtnu kaznu, ali što se tiče Assangeove slobode izražavanja, da se pozove na američki prvi amandman i tako dalje, jednostavno ne vidim kako Amerika može da pruži garancije za tako nešto. Vidjet ćemo kako će se sve to dalje razvijeti. Za šta se sve tereti Assange, koliko je dugo on zatvoren? Assange je optužen za špijunažu, za objavljivanje materijala koje je dobijao iz određenog izvora, a koji su štetni za američku nacionalnu bezbednost i optužen je da je pomagao tom izvoru da pribavi taj materijal. Mi smatramo da je ono što je on radio, nešto što, dakle, novinari stalno rade, da pomaže da se zaštite identitet poverljivih izvora. Što se tiče toga koliko čeka u zatvoru, on je prvo bio u egzilu u ekvadorskoj ambasadi u Londonu više godina, dok je trebalo da bude izručen u Švedskoj. U Švedskoj taj predmet je i dalje aktivan i on je bio 5 godina u ambasadi da se nastavi taj predmet u Švedskoj da ga izruče u tu zemlju, u Ameriku. Ovo je zaista predugo i njegov advokatski tim kaže da je on proveo više vremena po nekim tačkama optužnice u ambasadi, duže nego što bi bio u zatvoru da je proglašen krivim za te tačke optužnice. Gospodine Kradr, hvala vam mnogo što ste govorili za televiziju N1. A u nastavku pričamo o ovoj temi, najvažnije događaje dana. Analizirat ću sa novinarom Nedeljnika Vreme, Andrejem Ivanjim. Dobar dan i hvala što ste ovde. Možda da krenemo ovaj razgovor upravo od ove odluke Britanskog suda. Kako se vama čini? Je li ovo samo prolongirana odluka za njegovo izručenje? Da li će to biti politička odluka? Pa ne, ceo ovaj proces je zapravo smešten u proces u pravnim okvirima sa velikim i značajnim političkim posledicama. Tako da zapravo i ne može da se odvoji ovde pravo od politike, a definitivno poruka koja bi trebalo da bude poslata iz Sjedinjenih Država je kako bi mogao da prođe neko ko otkriva prljav veš koji tamo ima kao i svugde. Tako da tu je sve dosta podeljeno. U stvari, čak i nije. Ja bih rekao da većina zainteresovanog sveta, sva merodavna novinske organizacije, većina evropskih vlada se izjasnila u korist Assangea i svi se pozivaju zapravo na slobodu govora koja jeste zagarantovana i na ono filozofsko pitanje ako neko iznese istinu o nekom većem zlu, da li je to kažnjivo ako se oglušio o neko pravo, o neki zakon i tako dalje. Znači šta u suštini ima veću težinu. Tako da ovo je samo nastavak zaista te pravne sage koje ćemo da vidimo kako će da se završi, ali to u svakom slučaju, ukoliko Assange dospe na teritoriju Sjedinjenih Država, to će biti poruka da tako nešto ne smije da se radi. A to donekle podsjeća i na slučaj posle 11. septembra, posle terorističkih napada, kada je u Americi praktično ispod stola odobreno mučenje
zatvorenika osumnjičenih da jesu umešani u terorističke organizacije, to je dosta dugo trajalo. I onda je Senat dao nalog, znači Senat Sjedinjenih Država je dao nalog da jedna mala grupa ispita taj slučaj. Oni su ispitali taj slučaj, došli do zaključka da je CIA zaista imala odobrenje da muči, postoje ceo sistem mučenja zatvorenika. I onda čovjek koji je istraživao taj slučaj, znači u ime Senata, za malo da nije završio kao Snowden u zatvoru i pod optužbom da je izdajnik, ali većina u Senatu je bila demokratska i onda su ipak odlučili da izađu u javnost. Taj izveštaj je izašao u javnost i onda je Obama zabranio dalje mučenje. Znači, službe generalno su zatvoreni sistemi i brane se od spoljnog sveta koliko god mogu i to je sada slučaj i sa Assangeom. Kad kažem službe, mislim i na vojsku i na obaveštajne službe i na sve što je uključeno u sistem odbrane jedne zemlje. U tom kontekstu vas pitam kakva bi onda ta uveravanja Sjedinjenih Američkih Država trebalo da izgledaju, da zvuče, da bi britanski sud odlučio da ipak odbije ovu žalbu? Pa ja se ne razumem međunarodno pravo. Ja pretpostavljam da se tu radi o nekim garancijama da mu život neće biti ugrožen. Pretpostavljam, zaista. Ugrožen, jel u slučaju da nekome negde u slučaju da nekome u drugoj zemlji preti smrtna kazna, a nalazi se na teritoriji zemlje u kojoj je smrtna kazna zabranjena, ja pretpostavljam da onda postoji osnova za da se ne odobri izručenje, ali zaista nemojte mi to uzimati za reč, to je stvar čak ne lokalnog, nego međunarodnog prava. Kada pričamo o novinarima, da se vratimo na domaći teren, ono što znam, na naše slučajeve, danas je apelacioni sud u Beogradu, odnosno razmatra žalbe osuđenih za paljenje kuće novinara portala Žiginfo Milana Jovanovića, među osuđenima nekadašnji i predsednik Beogradske opštine Grocka Dragoljub Simonović. Kako vam se čini da taj slučaj i dalje nema taj finalni epilog? Dakle, imamo sada ljude koji se žale, koji su priznali da su nešto učinili. Pa ja ću se da izvučem jednu dosta glupu paralelu i da poredim slučaj Assangea sa slučajem Milana Jovanovića, zato što u suštini u jednom i u drugom slučaju se radi o tome da određene strukture se brane. Ovde, u slučaju Srbije, trebalo bi da se pošulje poruka na kraju cele priče da oni koji su bliski i odani ovoj vlasti da ostaju zaštićeni. U slučaju da se pokaže da nisu, ceo sistem bi bio verovatno ugrožen i mogao bi da se raspadne. Jer sve što mnogi ljudi rade za ovu ili za vrh ove vlasti, mogu da rade samo sa određenim garancijama da im se neće ništa desiti, zbog toga što pretpostavka je, jel, da se ponešto radi i mimo zakona. Tako da, meni se čini da se ovde jednostavno isto to u nedogled vuče, jer ne može biti osuđen, krivično gonjen, zatvoren, da služi zatvorsku kaznu, neko ko je deo ekipe na vlasti, jer bi to poslalo određenu poruku. Poslušat ćemo izjave Verana Matića i Milana Jovanovića upravo od danas. Nije zdravstveno stanje znatno pogoršeno nakon paljenja kuće. Jer tada sam iz kuće uz pomoć supruge izašao sa punim plućima čađi i garež. Ali šta da radim? Tu sam gde jesam, čekam to malo pravde, ne znam da li ću dobiti, ali mogu odmah da vam kažem da nisam neki optimista. Dobro mi je poznato kako je prošao slučaj sa Slavkom Ćuruvijom. Ovde gledam danas, koliko vidim u sudnici, sede jedna bulumenta advokata, ima njih devetoro, koje maltene od apelacionom sudu prave cirkusku predstavu. Ja mislim da će
ovde biti sigurno osuđujuća presuda. Zasedaće apelaciono veće dva dana, vidim da je planirano, i posle toga očekujemo tu presudu. Važno je da ona bude efikasna, da ne bude kao u slučaju Slavka Ćuruvije, da se toliko dugo čeka, da se čeka možda neki politički moment. Ovde je već više od 5 godina traje suđenje i zaista je u tom periodu i Milanu i Jelin izuzetno narušeno zdravlje, i da ne govorimo o tome da oni više od 5 godina čekaju odštetu za zapaljenu kuću i za tu štetu koja je napravljena. Tako da ja očekujem da će jednostavno ovo biti osuđujuća presuda. Ako se dobro sećam, tužilac je tražio 8 godina za Simonovića, on je prema ovoj dobio 5. Ja očekujem i nadao bi se da ova kazna bude još rigoroznija, kako bi zaista imala svoju ulogu. Videli smo da ne postoji nikakvo kajanje, da ne postoji nikakav empatičan odnos prema žrtvama u ovom slučaju, tako da mislim da su se ispunili svi uslovi da to bude zaista veoma ozbiljna i rigorozna kazna. Da li vi delite ovo očekivanja, Verana Matić? Pa ja želim da ga, ja stvarno želim da ga delim, ali ja i dalje razmišljam i o Sanđu i u ovom kontekstu. Ja stvarno se pitam da li se Asanđ kaje za to što je uradio, gde je za mnogi postao heroj modernog doba, koji sve više pada u zaborav, i pitam se da li se Jovanović upitao šta mu je svo to trebalo u života, a pogotovo mnogi novinari, pogotovo u manjim sredinama, gledajući ovo, da li sebi nameću neku vrstu autocenzure, jer vide šta se događa sa nekim ko piše i ko radi samo svoj posao i razotkriva istinu koju neko pokušava da zabašuri. Nisam siguran da mogu da delim optimizam Verana Matića, a i čak u slučaju neke presude treba videti kako će ono da se izvršava, da li bi onda dobio neku nanogicu kao Koluvija i čak mogućnost da se i dalje šete po televizijama i brani svoj slučaj. Tako da nisam ja, mi zaista do sada nismo videli da bilo ko je blizu ili deo ove vlasti odgovara za bilo šta, za šta, ako ništa drugo, postoje veoma direktne indicije da je izvršeno neko krivično delo, čak ni postupci, čak ni tužilaštvo nije reagovalo. Tako da ne znam, ako nešto bude od ozbiljnije presude, to će biti prvi put. Jedan od manira jeste i to etiketiranje vlasti kada se radi o istraživačkim novinarima i nezavisnim medijima. Tako je danas osvanuo grafit na Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Grafit glasi N1 zlo. Mi smo pokušali da kontaktiramo ministarstvo, nema odgovora za taj grafit. Je li to negde rezultat upravo tog odnosa koji postoji prema medijima? Pa ja bih tu podelio. Postoje tu neke kampanje koje su orkestrirane protiv pojedinaca i protiv medija. Pojedinaca iz opozicije i medija koji nisu upregnuti ceo vladajući sistem. Znači, postoje zaista organizovane kampanje i to se radi. A naravno, da ta količina svakodnevnih optužbi koja se na vrlo toksičan način prosipa preko kontrolisanih medija po celom javnom prostoru, da za neke ljude, na neke ljude može da utiče tako da stvarno u nekim medijima, nekim televizijama prepozna neprijatelja države Srbije, srpskog naroda, sobstvenog neprijatelja, i da dođe do situacija koje mogu lako da izmaknu u kontroli. I što duže ovo stanje traje, ja sam zapravo iznenađen da nema mnogo više incidenata. Juče naš kolega Mladen Savatović u Maloj Krsni napadnuti fizički i verbalno od... Pa baš Mladenu nije prvi put. Ovako i onako. Upravo tako. Ali to je upravo to. I čini mi se što se ostatak lokalnih izbora bude bližio, za koje se još ne zna ni kad treba da budu održani, i beogradskih, čini mi se da će ta kampanja biti sve žešća i žešća, i kažem, to samo može da dovede do povećanja rizika od incidenata ljudi zadojenih mržnjom, zadojenih preko medija.
Poverenica je juče gostovala i komentarisala je upravo taj napad koji se dogodio na našeg reportera i ona je rekla da se ona negde plaši da ljudi ne počnu da preuzimaju kontrolu u svoje ruke, da oni krenu da dele pravdu. U tom smislu ovaj trenutak je svakako opasan. Ma jeste, to važi i za obe strane. Jel kada uzemo ono građansko hapšenje, jel aktivista SNS-a koji su tamo na Voždovcu pokušavali da utiču na ljude za koga da glasaju sa očigledno nekim spiskovima koji ne bi trebalo da su u njihovom posedu, postoji i veliki broj ljudi kojima je zaista dosta cele ove situacije, situacije u kojoj se izbori kao osnovno pravo svakog slobodnog društva dovode do besmisla. To neke ljude dovodi do očaja. A obaška to šta se događa pojedincima koji upadnu u neke pravne peripetije sisteme, greške države, EPS-a, pošte, koje ljude zavija u crno i ne mogu da urade ništa. Apsolutno ništa. Znači, ceo jedan sistem je postavljen tako da država nije napravljena, država koju kontroliše SNS nije napravljena kao servis građana, državne institucije nisu servis građana, nego služe, uslovno rečeno, da se izmuzu građani na svaki mogući način. Znači, potpuno je sve postavljeno na opačke i to kod ljudi mnogih, opet vremenom, taj bes se nagomilava i jednostavno je pitanje verovatnoće, bazične verovatnoće statistike, kada će i u kolikoj meri da eksplodira. Evo i na kraju pitaću za izjavu Milana Stamatovića koja je veoma nasmijali ste se. Nasmijao sam se slatko, da. Zbog čega? Što sam se setio, mislim da je Draža Petrović iz danas rekao, Stamatović izgleda radi za opoziciju, sve je priznao. Da. Ali ne radi. I to je čakično. Zašto mislite da je Stamatović na taj način objasnio svoje razumevanje zakona? Da li je to slučajno ili... Pa ja bih rekao da neko ko je toliko dugo na vlasti u jednoj veoma prosperitetnoj opštini u kojoj se vrte tolike pare, ja bih pošao od toga da zna šta govori i zbog čega nešto govori i u kom trenutku... Je to neka vrsta relativizacije? U kom trenutku to kaže. Ja sam njega juče prekjuče pažljivo slušao kod Obućine na... Mislim da je juče bilo čak. Jeste, sinoć. Sinoć i opet sam bio fasciniran da čovjek zaista ponavlja. Jer čovjek kaže, ja ću morati to da ponovim još jedan put, čovjek kaže otprilike sledeći. Nema ničeg spornog u tome, zakonski, da se ljudi iz jedne polovine zemlje presipaju da glasaju u drugu polovinu zemlje kada je potrebno da se namakne većina, a onda se vrate kućama da glasaju tamo da bi se i tamo imala većina. I on tu ne vidi nikakav zakonski, legalni problem, možda moralni, ali njegova je poruka, a što to ne bi svi radili? Pa ko nas, ko sprečava grupu građana? Da isto to radi. Sad tu naravno se sve živo dovodi u pitanje, ali ono najosnovnije je, čovek je A, priznao šta se radi, B, zaista izrekao svoje mišljenje da je njemu potpuno normalno da se izborni proces obesmisli. Jer to što je on rekao, na način na koji se to radi, je jednostavno, srobaška zakoni i sve i dalje, to je obesmišljavanje izbornog procesa, jer u tom slučaju izbore dobija ko ima više kamiona i ko može preveze više ljudi da glasaju gde je potrebno. Ali ni tu neće biti reakcije tužilaštva, neće biti reakcije nadležnih institucija. Kao što je bilo u prethodnim slučajevima. I idemo dalje do izbora lokalnih i beogradskih, gde neće biti ni malo bolje uslov. Vidjet ćemo šta na to kaže programski direktor CRTE Rašan Dejkov, on nam je naredni gost. Andrej, hvala mnogo na razgovor. Ostanite uz nas, kratka pauza, pa nastavljamo. Dobar dan još jednom u nastavku dana uživo i ove teme. Ako neko ima interes, on može finansijski da kupi pola Srbije i da osvoji tamo vlast, kaže o selidbi birača koalicioni partner Srpske napredne stranke Milan Stamatović. To je krađa i kršenje zakona, odgovara Vladimir Obradović iz koalicije Srbija protiv nasilja.
U temi danas sa programskim direktorom CRTE Rašom Nedeljkovim o molbi predsjednika Srbije da vlada otvori birački spisak opoziciji i šta bi sve trebalo da bude urađeno da se birački spisak dovede u red pre predstojećih izbora. Govorimo i o tome koliki je potencijal ekonomske saradnje Srbije sa zemljama takozvane Višegradske grupe. Naš gost je ekonomista Milan Jovanović. Ikona novog talasa 80-ih u Jugoslaviji Aleksandra Slađana Milošević preminula je danas u Beogradu. Imala je 69 godina. U scenu ovog utorka stiže nam džez i pop pevačica Aleksandra Bijelica njenim autorskim debi albumom Neka druga. Pre svih ovih tema, uživo slikom idemo u Baltimor gde se most Francis Scott Key srušio nakon što je udario jedan od nosećih stubova veliki teretni brod. Više osoba i vozila upalo je u reku i u toku je razvoj događaja sa masovnim žrtvama, saopštila je vatrogasna služba Baltimora. Nadležne službe sprovode akciju spasavanja i do sada su iz vode izvučene dve osobe, dok se za najmanje njih šest još traga. Temperatura vode je oko 8 stepeni, a guverner Marylanda proglasio je vanredno stanje na teritoriji dela Savezne države. Nezavisno udruženje novinara Srbije obeležava 30 godina postojanja. Osnovano je na ovaj dan 1994. godine. Među kolegama u Dorćol placu u kome se obeležava rođendan NUNS-a nalazi se i naš reporter Veljko Pajović. Veljko, šta kažu kolege? Jesmo li se u atmosferi svakodnevnih napada na novinare iz profesionalnih medija koji bi umjesto propagandom da se odgovorno bave svojim poslom u funkciji zaštite javnog interesa vratili u vrijeme koje je uslovilo osnivanje ovog novinarskog udruženja? Majo, pre nekoliko trenutaka upravo je završena, da kažemo, tribina, odnosno rasprava o tome kako i na koji način i pre svega koliko su danas ugroženi novinari, koliko je ugrožena njihova bezbednost, njihov, da kažemo, i lični život, ali svakako profesionalni rad. Mi smo ovde u društvu zaista velikog broja kolega, ne samo članova Nezavisnog udruženja novinara Srbije koje obeležava 30 godina postojanja, ovde su i ličnosti iz javnog i društvenog života, a sa nama je kolega Ivan Mrđen koji je u vreme nastajanja Nezavisnog udruženja novinara Srbije bio u magazinu Vreme, pre toga u Velikoj borbi, u Danasu, čovek koji je obeležio Vreme u novinarstvu, ali svakako i neko ko je svedok vremena kada je NUNS nastajao. Kolega Mrđan, ovo Vreme i ono, kada ga poredimo, ima li razlike ili je sve više sličnosti? Ja prvo da kažem da sam malo počastovan činjenicom da od ljudi koji su u ono vreme bili među osnivačima, da baš ja nešto treba da kažem. Bilo je tu kolega koji su i zaslužni i za rad NUNS-a i za našu profesiju, ako tako može se kaže. Ono što je žalostno i što me je zabrinulo, to je dok smo sad upravo slušali izveštaj o bezbednosti novinara za prošlu godinu, da imam nekakav utisak da ne samo da situacija nije ništa bolja nego što je bila pre 30 godina ili u onom periodu kad smo imali režim Slobodana Miloševića i tako dalje, nego da je čak i gore. I taj, sa tim osjećajem ovaj skup, makako organizatori pokušali da mu daju nekakav svečani karakter, bojim se da je ipak jedna konstatacija lošeg stanja u novinarstvu. E sad, nije to na nama veteranima da se time bavimo. Ja pokušavam, pišem dan u dan, borim se koliko mogu, ali mislim potrebno je ono, i time koliko sam čuo, ovaj skup je završen sa jednom dozom optimizma da ipak postoje mladi ljudi koji bi nešto uradili. Ivane, kada je nastajao NUNS, to je bilo i ratno okruženje, zaista teško vreme, živelo se pod sankcijama, ali opet postao je veliki broj kolega, ljudi koji su želeli profesionalno, odgovorno i objektivno da se, odnosno pošteno, bave svojim poslom. Pa to je bila jedna čudna situacija. Prvo, to su bili ratovi u kojima Srbija nije učestvovala, čuvena fraza Slobodana Miloševića. Ali mi smo tada imali dosta jednu bipolarnu situaciju. Imali smo državne i paradržavne medije, i imali smo par nezavisnih medija u kojima su u tom trenutku bili List Borba, Nedeljnik Vreme, Studio B, B92, Agencija Beta i jedan veliki broj, moram da priznam, lokalnih medija koje mnogi zaboravljaju u toj situaciji. S druge strane, imali smo RTS kao moćnu kuću i najveći deo tih priča oko 90-ih i oko medija se upravo bila bitka za RTS.
I 9. mart je bio bitka za RTS, i kasnije neki skupovi su bili bitka za RTS. Nije slučajno što nije 5. oktobra prvo uz skupštinu zauzeti RTS. A i onda smo imali situaciju da je jedan veliki broj kolega u RTS ostao bez posla i da je neki su ostali bez posla, neki su svojevoljno napustili jer nisu mogli više da učestvuju u toj fabrici laži. Tako da smo mi realno gledano na toj prvoj skupštini imali jednu malu dominaciju ljudi iz RTS-a koji su opet bični u govoru, bični u nastupu i tako dalje. A opet smo, zahvaljujući tome, dobili jednog sjajnog predsednika. Prvi predsednik Dragan Nikitović, koga treba da svakako treba da pomenemo, je na neki način kao javna ličnost, kao ugledni novinar i tako dalje, nekako, ako ništa, dao jedan javni obol ovom udruženju, da ono u startu startuje ne kao nekakav neprijatelj društva, nego kaže, znači, mnogi obični ljudi su rekli, e, pa čekaj, ako je tamo Dragan Nikitović, tu onda nešto izgleda i valja. Pominjete, kolega Mrđan, RTS, tada RTS, danas? Pa, bio bi nepravedan. Ja stalno pišem da ne gledam televiziju uopšte, tako da po komentarima, po društvenim mrežama vidim da se tu nije mnogo odmaklo, tako da ajde da moj komentar izostane ovom prilikom, jer zaista ne gledam televiziju. Česti su napadi na kolege novinare iz medija koji zaista teže i žele da rade u javnom interesu, pokušavaju da objektivno informišu javnost. Kako se vladati u takvoj situaciji? Evo, ako smo pažljivo slušali ovaj izveštaj, i tu ima činjenica da napadi dolaze sa vrha, pa se onda orkestriraju preko raznih botova i preko društvenih mreža, ali meni je zaista nekako najodoratnije i najogavnije onaj deo napada koji se servira preko tabloida, preko takozvanih medija, preko televizije za ružičastu sreću i ne znam već kako se zovu. To mi je nekako mnogo odvratnije nego to što neki političar tamo kaže za nekoga nešto ili što neće da ga pusti na neku sednicu. To što kolege rade kolegama, to su mi, ajde kažem, ponekad mi liče na one kapoje u logorima, koji su brutalniji i ogavniji od onih svojih nalogodavaca, ako tako mogu da kažem. Malo pre ste iskazali poverenje u neke mlađe, nove snage, kolege koji stupaju na scenu. NUNS broji više od 3300 članova, veliki je broj sada već i veterana, pa i pripadnika srednje generacije. Imali izgleda da mladi ljudi pokrenu i da na neki način udahnu novi život, ne samo u udruženju, nego pre svega potrebi da imamo jače javno mnjenje, zahvaljujući pre svega savesnijem radu? Ja kažem, ja ne znam kakva je tačna situacija u NUNS-u i u, ajde kažem, i u UNS-u, bez obzira što su kolege u tom udruženju. Koliko je u njihovom sastavu zaista sada tih nekih mladih članova i tako dalje. Ja sam sticajem okolnosti, kad sam već pomenuo UNS, svake godine predavao u njihovoj školi novinarstva i tamo se pojavljuju neki mladi ljudi željni, ono što kaže, što je rekla Aleksandra Krstić, sa nekakvim sjajem u očima i sa nekakvom željom da nešto urade. Koliko njih zaista ima, i činjenica da je rečeno i malo pre, da mnogi odustanu, da zbog pritisaka malih plata, loših uslova rada i tako dalje, nerešenih životnih pitanja, da mnogi odustanu, ali ja se nadam da će još, mislim, novinarstvo kao profesija će uvek imati svoju neku draž i zanimljivost i tako dalje. To je u kraju nešto što i neki od nas veterana tera da i dan danas nešto pišemo, radimo, makar po društvenim mrežama, makar na nekim portalima i tako dalje. Ivane, hvala. Hvala Ivane. Kolega Ivan Mrđan, ne samo član Nezavisnog udruženja novinara Srbije, nego pre svega i naš kolega sa velikim profesionalnim i životnim iskustvom, bio nam je sagovornik u ovim trenucima kada je završen, da kažemo, taj deo razgovora i rasprave pod nazivom Glasovi istine. A ovog časa, evo, možete čuti i u pozadini dok ja govorim, Željko Bodrožić, aktuelni predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije, obraća se prisutnima, pa evo bar malo da ga čujemo sa bine, a onda ćemo se odjaviti. Da najavimo da ćemo od danas pa do kraja ove godine imati niz događaja i skupova posvećenih 30-godišnjici NUNS-a i borbi nezavisnih novinara za slobodnu reč. Na današnji dan, pre 30 godina, u Beogradskom domu omladine osnovano je Nezavisno udruženje novinara Srbije, NUNS,
i tada je preko 350 prisutnih novinarki i novinara na osnivačkoj skupštini usvojilo statut i pismo o namjerama i ciljevima, te izabralo prve organe udruženja. Nepuna dva meseca kasnije obavljena je registracija takozvane društvene organizacije u policiji po slovu tadašnjeg zakona i od tog 19. maja 1994. godine NUNS je zvanično počeo... Dakle, čuli smo deo obraćanja predsjednika NUNS-a Željka Bodrožića. A povodom ubistva penzionera Stanimira Brajkovića u kazneno-popravnom zavodu Padinska Skela, televizija N1 je zatražila izveštaj zaštitnika građana o vanrednoj kontroli kazneno-popravnog zavoda u Beogradu Padinska Skela 2. februara 2024. godine, koju je predvodila zamenica zaštitnika građana Nataša Tanjević. Inače, ta poseta zamenice zaštitnika bila je 2 dana pre ubistva Stanimira Brajkovića. Kako je televiziji N1 obećao zaštitnik građana Zoran Pašalić, izveštaj će poslati televiziji N1 do kraja dana. Prošlo je više od nedelju dana od izjave predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da je spreman da zamoli ljude iz vlade da, kako kaže, izađu u susret opozicionim strankama i omoguće im uvid u birački spisak. Dok se to čeka, od predsjednika opštine Čajetina Milana Stamatovića saznajemo da je, kako on tvrdi, preseljenje birača, odnosno glasača, dozvoljeno. Naš današnji gost je programski direktor CRTE Raša Nedeljkov. Dobar dan i hvala što ste ovdje. Dobar dan, hvala na pozivu. Moram da vas pitam vaš komentar za objašnjenje Milana Stamatovića o tome kada govorimo o preseljenju i promjeni prebivališta glasača za neki izbor. Komentar je taj da je jedan od pokušaja normalizacije u nizu normalizacije različitih krivičnih dela, različitih prekršaja, različitih devijantnih ponašanja, različitih okolnosti koje bi u normalnim demokratskim državama, državama u kojima vlada i u zakoni, tako nešto bilo automatski sankcionisano, umjesto da se institucije oglašavaju povodom raznih krivičnih dela u izbornom procesu, pa između ostalog i lažnog prijavljivanja adresa i uz novac, uz pretnje, uz prisilu, prebacivanje birača iz jedne opštine u drugu opštinu gdje se održavaju lokalni izbori, umjesto dakle, da imamo nekakav institucionalni odgovor. Ne, mi upravo imamo nešto sasvim suprotno, to je s jedne strane jedno kontinuirano, kronično negiranje postojanja tog problema od strane najviših državnih činovnika, a onda i od strane njihovih pomagača u liku i delu predsjednika opštine Čajetina koji to normalizuje i brani na jedan nečasan način. I to je sada jedno od pitanja da li građani tako nešto pristaju. Hajdemo zajedno da poslušamo tu izjavu da bi gledaoci znali o čemu pričamo. Ne morate da povezujete samo sa jednom političkom partijom, možete povežete sa bilo kojom grupacijom ili interesnom sferom ili ljudi sa one strane zakona koji hoće da ostvare neki interes i mogu da pokupuju te birače i da ih presele gde god hoće, ako nevezano za političku partiju. Da pokupuju i da presele. I vi mislite i vama je neko objasnio da je to u skladu sa zakonom? Ja pričamo o tim stvarima da je to po našem zakonu moguće. Da li je moguće to po našem zakonu kao što... Po zakonu ne, ali kao što je gospodin Stamatović rekao, nije ni bitno. Jer nije bitno šta piše u zakonu i šta ne piše u zakonu dok li god neka institucija te zakone ne sprovodi. Odnosno dok nema institucija koja kažnjava one državne činovnike, odnosno procesuira one državne činovnike koji ne rade svoj posao i koji ne sprovode zakon. Dakle, tu je stvar vrlo jasna, ali ako ova bolest koja nas je zadesila sa biračkim spiskom ne bude rešena, izbori u Srbiji ne postoje. Mi u ovom trenutku praktično nemamo birački spisak, to građani treba da razumeju. Birački spisak ne postoji. Birački spisak je jedna baza podataka koja bi trebalo da od integriteta institucije i činjenice u tim institucijama ažuriraju i tako da građani imaju poverenja u tu bazu podataka. Što znači ne postoji birački spisak? To znači da ono što postoji, niko ne zna više šta se od podataka nalazi u toj bazi podataka. U tom smislu ne postoji birački spisak. Ono što smo mi dokumentovali kao organizacija CRTA, ono što smo dobili od ljudi iz sistema, dakle, ljudi koji rade u institucijama, ono što su nam građani javljali, su sve primjeri koji govore o tome da nešto ozbiljno nije u redu i da praktično mi ne znamo
suštinski šta se pred 17. decembra događalo u vezi sa biračkim spiskom. Ali mi imamo i primere nakon 17. decembra, poput Male Krsne. Da li onda ovo tumačenje koje gospodin Stamatović pokušava da predstavi kao zakonito se zapravo odražava na takve slučajeve i onda na kraju na taj birački spisak? Apsolutno. Dakle, još jedan put, sve ono što nije bilo sankcionisano prihvata se kao prihvatljivo. Ako ne sprovodite zakon, ako ne kaznite nekoga ko krši zakon, to znači da je država rekla da je to dozvoljeno. Ima li ko možda da sankcioniš? Možda je gospodin Stamatović praktičan ili pragmatičan političar pa kaže da, evo, nema kaznenih odredbi, nema niko ko je snosio posljedice i samim tim to je dozvoljeno. Ja mislim da svako od nas, od građana Republike Srbije koji želi da živi u slobodnoj zemlji, mora stati do izbora. Ako nemamo slobodne izbore, nijedno drugo slobode, jedno drugo pravo mi nećemo imati. Biće pitanje trenutka kada će nam se jedno po jedno pravo gasiti po volji onih koji su praktično i oduzeli birački spisak i oduzeli izbore od građana Republike Srbije. Mi uporno, utisak je negde da očekujemo institucije da reaguju, one ne reaguju. Imali smo taj primjer sa Malom Krsnom, evo, televizija N1 je kontaktirala 4 različita tužilaštva, oni su, neki od njih su smatrali da su nenadležni, neki su smatrali da tu nema osnova za pokretanje istrage. Dakle, da li će se išta, da li može išta da se promeni i kako bi izgledala ta promena do datuma kada su 2. juna, kada su zakazani izbori? Ima li uopšte vremena više za to? Ja mislim da nama vreme nikada nije bio problem. Problem je bilo volja. Političke volje apsolutno nema. Dakle, mi smo 3 meseca nakon izbornog dana, nakon kraha izbora, nakon ozbiljnog poraza za srpsku demokratiju, došli u situaciju da institucije ne rade svoj posao. Jedino ko ima i ko bi trebalo da ima više moći od institucije u našoj zemlji jesu sami građani. Dakle, građani udruženi, odlučeni da ne daju svoja prava bilo kome da im oduzima. Na koji način? Razni su načini angažovanja. U nekim uređenim državama to je na izborima. Tačno, ali u ovom trenutku i pre samih izbora mi kao građani moramo da učinimo sve što je našoj moći pojedinačnoj. Evo, ja lično, ja sam angažovan u organizaciji koja je odlučila 2016. godine da na jedan sistematski način dokumentuje nepravilnosti, istražujemo kako te nepravilnosti mogu da se otklanjaju i pokušavali smo da mobilišemo građani, pokušavamo dalje i radit ćemo to i dalje. To je jedan od načina. Drugi način je da građani počnu da pričaju o onome što znaju. Jako puno stvari se događalo pred ove izbore 17. decembra. Očekujem da građani se ohrabre, da se udruže i da počnu da pričaju onome što su lično svojim očima svedočili. Mi govorimo o više desetina hiljada ljudi koji su dovedeni u Beograd da glasaju. Govorimo o ljudima koji su na svoje adrese primale za novac ili za neku drugu uslugu ili nekakvu korist, primali ljude iz inostranstva, iz Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Crne Gore i iz unutrašnjosti, dakle, iz svih delova Srbije. Ti ljudi moraju početi da pričaju. Mi smo kao organizacija dokumentovali više tih priča, imamo u završnom izveštaju svedočanstva poput Male Krsne koje ste vi dokumentovali. Uskoro ćemo izaći i sa dokumentarnim filmom zajedno sa Proglasom koji će preneti neka od tih direktnih svedočenja, ali još jedan put ponavljam, svako od nas, kada bi mu neko ukrao novčanik iz džepa, šta bi uradio? Jeli smo rekli, evo, neću više da imam novčanik, bojkotujem novčanik. Ili ću nešto pokušati da uradim da nađem to ko mi je ukrao novčanik. Tražit ću nekakvu pravdu za sebe. Nama... Zašto ste upotrebili reč bojkot kod novčanika? Zato što se vrlo često govori kao alternativa lošim izbornim uslovima nekakav bojkot. Za mene je bojkot odustajanje od naših sopstvenih prava, od naše budućnosti. Dobro, a da li to znači da treba učestvovati na izborima ako se ništa nije promenilo? Bojkotovanje znači pristajanje da se učini usluga vladajućoj strukturi. Ko jedini ima benefit od bojkota nekog procesa? Pa samo oni koji je napravio okolnosti da ljudi kažu ma mene ovi izbori ne interesuju, ma svi su oni isti. Ne želim da učestvujem u izbornom procesu u kojem, evo, birački spisak ne valja. Upravo suprotno. Ukoliko bude bilo na prvim sledećim izborima, a to je... Pretpostavljamo 2. jun, beogradski izbor, još uvek ne znamo da li će i koji izbor biti i kada, što govori, dakle, o stanju demokratije, bude bila još veća izlaznost. Dakle, bude veća izlaznost od onog procenta
koliko glasova mogu da budu, ako mogu tako da kažem, ukradeni ili na manipulativ način zarađeni. Zato je veoma važno da ne da bude izlaznost manja, nego da izlaznost bude još i veća i da na taj način se ponište sve one nečasne radnje koji neke političke stranke ili delovi, pre svega stranaka koji imaju pristup institucijama, pokušavaju da na taj način ostanu vlast. Dakle, jer niko ne bi, izvinite, niko ne bi se služio manipulacijama. Niko ne bi organizovao ovako jednu sofisticiranu operaciju prebacivanja birača. Da nisu bili svesni na te izbore da bi neko koji je ubeđen da dobija. Zašto mi nismo imali takvu operaciju na nivou cele Srbije? Zato što je na nivou cele Srbije još uvek vladajuća koalicija ima značajnu razliku u odnosu na opozicione stranke. U Beogradu to nije bio slučaj i zato je glavna operacija bila upravo osvajanje izbora na nečastan, nepošten, protizakonit način bio u Beogradu. Da li je prema vašem mišljenju išta, jedan pomak urađen od trenutka kada su donete preporuke ODIHR, kada smo dobili rezoluciju u Evropskom parlamentu, kada ste vi objavili vaše izveštaje. Da li se išta promenilo i ako nije, šta opozicija čeka? Ja ne znam šta opozicija čeka, ali na odgovor na pitanje da li se išta promenilo, pa nije. Za početak mi nismo čuli ni jednu izjavu, ni jednog državnog činovnika, ni jednog predstavnika institucije. Dakle, govorimo o nepostavljenim, nego ljudima koji su po funkciji tu, po stručnosti, ili da, kao profesionalni službenici institucije, mi nismo čuli da problem postoji. Što se institucije države Srbije tiče, taj problem ne postoji. Kako može da se rešava nešto što kao problem ne postoji? Jedino što je tehnička vlada uradila jeste da ubedi međunarodnu zajednicu da veoma užurbano radi na implementaciji ODIHR-ovih preporuka, pa čak nije ni osnovana ta radna grupa. Ta radna grupa postoji godinama i to je jedna od zamena teza. Država Srbije, vlada Republike Srbije, onog momenta kada dobije izveštaj ODIHR-a, treba sama da krene da primenjuje ono što preporučuju međunarodni eksperti. Da su imali dobru nameru predstavnici vlasti, čuli bi i domaće posmatrače, recimo posmatrače Crte. A premijerka je rekla da ste, ako se ne varam, da ste vi izašli iz te grupe. Ne, mi nismo izlazili ni iz jedne grupe. Radna grupa za verifikaciju biračkog spiska je preminula, zato što predstavnici vlasti nisu želeli da primene metodologiju međunarodnu za verifikaciju biračkog spiska. To je bilo otprilike kao kada bi neko radio finansijsku kontrolu i taj ko je kontrolisan kaže može finansijska kontrola, ali pod mojim uslovima. Da ti ja dam ove papire koje želim ti dam, a ti ne dam neke druge papire koje ne želim ti dam. A to znači ovo kad predsednik Aleksandar Vučić kaže zamolit ću vladu da otvori birački spisak i pruži priliku opoziciji, ali to? Šta to znači? Ja mislim, ne znam šta znači, ali do sada nije postojao ni jedan gest kojim se pokazuje da je država Republike Srbije spremna da oformi ekspertsku međunarodnu grupu, radno telo, komisiju koja bi zaista utvrdila šta se događa sa biračkim spiskom i kako bi izradila mere na osnovu koje bi trebalo u budućnosti da se osigurava integritet biračkog spiska. Jer veoma je važna stvar, ako se, evo danas nekim čudom, magičnim štapićem uradi verifikacija ili provera biračkog spiska i napravi se izveštaj, što nama garantuje da neko sutra neće raditi iste stvari koje su rađene, recimo, do juče. Crta ima u ovom trenutku veoma snažne indicije da dolazi do veoma velikih promjena u biračkom spisku na osnovu onih podataka koje smo imali prilike da imamo uvid, pre svega zahvaljujući hrabrim ljudima iz institucija koje nam dostavljaju podatke. E sad objasnite mi to. Promjena u odnosu na one stvari koje su ranije bile, odnosno one ljude koji su bili u tom biračku, recimo, mislim na ljude iz Republike Srpske. Ne, govorim o promjenama u samom biračkom spisku koje odudaraju od normalnih kretanja statističkih. Dakle, podrazumeva se da u svakom biračkom spisku dolazi promjena zato što se ljudi pre svega upisuju birački spisak ukoliko su napunili 18 godina. Nažalost, ljudi preminu, brišu se iz biračkog spiska, ljudi se venčavaju ili razvode, menjuju im se prezimena i samim tim dolazi do promjena u biračkom spisku. Ljudi se sele trbuhom za kruhom, zbog školovanja.
dešavanja. To su sve normalne promene. Ono što mi beležimo jesu abnormalne promene, odnosno beležimo stvari koje upućuju na zaključak da i nakon 17. decembra migracije birača nisu stale i zato je veoma važno da za početak Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave objavi birački spisak, jer birački spisak, to zna i svaka ptica na grani, već se nalazi u rukama partijskih aktivista stranaka na vlasti. U ovom trenutku javni interes preteže na zaštitu podataka o ličnosti, da bi građani uopšte mogli da razumeju šta se nalazi u biračkom spisku. Objavljivanje biračkog spiska u još transparentnijem formatu nego što je u ovom trenutku dostupan na sajtu Ministarstva državne uprave. Šta to znači? To znači da mi moramo da sada već da znamo imena birača po adresama kako bismo mogli da pratimo na koji način neko maliciozno ili da otklonimo sumnje ili da potvrdimo sumnje da neko maliciozno premešta birače onako kako im odgovara, kako bi pobeđivali na pre svega lokalnim, ali i pokrajinskim izborima. Kažete, imate saznanja da i u ovom trenutku dolazi do migracije, odnosno do promene u tom smislu biračkog spiska. Možete mi dati primjer o čemu se radi? Crta će objaviti nalaze u momentu kada budemo imali novi izveštaj u vezi sa tim, ali ponovit ću, registrujemo promene u biračkom spisku koje prevazilaze obim promena koje su normalne za, koje su statistički normalne u odnosu na prethodne mesece ili godine, jer tačno se zna procenat ljudi. Dakle, to sad odstupa od tog nečeg što je pre možda bilo normalno. Tako je. Dobro. Da li u ovom trenutku da vlast odluči da otvori taj birački spisak, u njega mogu da imaju uvid određene grupacije? Ne mogu svi, jel tako? Ili mogu i građani da imaju? Mi tražimo punu transparentnost biračkog spiska. Postoje zemlje u svetu gde su ti podaci javno dostupni. Zbog zaštite podataka. Vidite, zaštita podataka o ličnosti na APR-u, sajtu Agencije za privredne registre, svako ko ima privredno pravno lice, jel da, od preduzetnika, tamo se čak nalazi pored imena, prezimena, broja telefona, adrese, lični i matični broj građana. Dakle, neko je procenio da je javni interes preteže u tom smislu zbog pravne izvesnosti pravnih lica, da ti podaci budu, evo, bilo kome dostupni. Ovog trenutka, pošto sam ja zastupnik Crte, moj IMBG se nalazi tu. Znate kada sam rođen, znate gde sam rođen, na kojoj adresi živim, pa čak i koji mi je broj telefona. Kada bi došlo? Dakle, u ovom trenutku postoji javni interes, jer mi birački spisak nemamo. Da bismo znali šta imamo, ti podaci moraju biti objavljeni na način da se do neke mere štiti podaci o ličnosti, ali više od onoga što je objavljeno u ovom trenutku, jer na osnovu ovih podataka praktično smo umagli. Javnost Srbije je umagli, a institucije Republike Srbije nisu mrdnuli malim prstom kako bi građane uverili i pružili dodatno uverenja da su neki problemi eventualno postojali, ali da su onda oni preduzeli ove korake da te probleme reše. Ne. Već upravo su na odgovore na probleme upućivali kažiprstom i pretili da smo mi strani plaćenici, domaći izdajnici, da rušimo ustavni poredak Republike Srbije. Upravo oni koji se bore za vladavinu prava i borimo se za birački spisak koji je refleksija pravog stanja na terenu ili najpribližnijeg pravog stanja na terenu, pošto je u potpunosti birački spisak da bude tačan, nikad neće moći da bude, ali ovo što u ovom trenutku imamo je jedna hrpa podataka koja ne znači ništa. Kupus birački spisak. Šta bi značilo da recimo vlast odluči da otvori birački spisak neposredno u zakonskom roku pred izbore? Ništa. Kada je on, ako dođe do toga, šta to? Pa mislim, znači da vidimo, ako ga ne objave dovoljno ranije, da mogu da se urade analize. Koliko je to dovoljno ranije? Pa evo, da se objavi sutra. Sad. Danas. Mislim, kako bih rekao. Dakle, za svaku vrstu analize je potrebno vreme. Građani, evo, danas su nam se javili građani, ako se ne varam, iz Raške. Mislim da ste vi imali i neku vest u vezi sa tim, gde su analizirali one podatke koje je pre nekoliko meseci objavio Istinom, jer to je broj birača po adresama. Jer sada građani imaju prvi put priliku da razume da nešto nije u redu ili na njihovoj adresi ili na adresi kod komšija u kući u kojoj je jasno da ne može da živi. Imali smo primjer broj nula u Nišu.
To je dodatni primer, jedna od dodatnih vrlo ozbiljnih nejasnoća. Mi smo pokušavali da u svim mogućim javno dostupnim dokumentima nađemo odgovor i objašnjenje šta znači nule, ali praktično ne znamo šta znači nule u biračkom spisku. Niko iz državne ministarstva da za državnu upravu i lokalnu samoupravu se nije potrudio da građani objasni šta te nule znači. Odnosno, kada nemate transparentnost nekih procesa, kada nemate javno dostupne podatke na ovakav način na koji CRTA zahteva, tu se rađa sumnja. E sad, sumnju su podgrele ne samo netransparentnost, već i konkretna svedočenja, konkretni dokazi i dokumenta koji upućuju na to da za razliku od zarobljavanja institucija koje smo gledali i posmatrali kao kuvanje žabe iz godine u godinu, mi smo u decembru mesecu imali kriminalizaciju institucije. To drugim rečima znači da su činovnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu činili krivična dela kako bi jednoj političkoj stranci ili više političkih stranaka načinili prednost na izborima. Činili ih i dalje. I po našim vrlo opravdanim sumnjama čine i dalje. Hvala vam na vašem vremenu i na razgovor. Hvala i vam. Ostanite uz nas, brzo se vraćamo. Koliki je potencijal ekonomske saradnje Srbije sa zemljama takozvane Višegradske četvorke, to je s Poljskom, Češkom, Slovačkom i Mađarskom? O tome danas razgovaramo sa Milanom Jovanovićem, ekonomistom i stručnjakom za ekonomske odnose sa inostranstvom. Dobar dan i hvala vam što ste ovdje. Dobar dan, hvala vam na poziv. Evo, prvo pitanje za vas će biti da li bismo mogli, odnosno da li smo mogli više da iskoristimo od saradnje sa ovim zemljama i pojedinačno i zajedno, a da to možda do sad nismo uradili? Smatram da u posljednjih 10 godina saradnja sa Višegrada četvorkom ide uzlaznom putanjom. Možete videti primer saradnje između Srbije i Mađarske, Srbije i Češke republike. Također na prošlom nedeljnom samitu u Briselu predsjednik Republike Srbije imao direktne sastanke sa premijerima Poljske, Češke, premijerima Poljske i Slovačke, oprostite, čija tema je bila regionalno povezivanje. Ali kao i u svemu, u ovim političkim okolnostima uvijek trebamo težiti više. Sve zemlje Višegrad četvorke, kao što znate, su članice Evropske unije, NATO-a, OECD-a. Stanovništvo Višegrad četvorke čini 14% stanovništva Evropske unije. Među njima Slovačka je naša prijateljska zemlja koja nije priznala Kosovo. Višegrad region ima veliki potencijal i veliki uticaj na trgovinu u Evropskoj uniji. Reći ću vam primjer da je snažan obim trgovine između Nemačke i Višegrad grupe i on je prema podacima za 2021. iznosio čak 335 milijardi dolara, što je daleko više nego obim trgovine između Nemačke i Francuske i Nemačke i Kine za taj period. Pre rata u Ukrajini ekonomska prognoza Evropske komisije o rastu BDP-a za 2022. godinu iznosila je da će Višegrad četvorka imati rast od 5%, što je daleko iznad rasta Evropske unije koji iznosi 4%. Trebamo, naravno, više raditi na povezivanju kroz zajedničke projekte. Da li je to kroz izvoz, uvoz? Da, između ostalog i to i kao mnoge projekte finansirane kroz sredstvima Evropske unije, regionalne inicijative. Trebamo naglasiti da su sve zemlje Višegrad četvorke u strateškom partnerstvu sa Sjedinjenim Američkim državama, državama koje to podržavaju. I pogotovo u ovim trenucima kada se težište u Evropi pomera sa zapadne na istočnu Evropu. Da li govorimo, kada pričamo o ovom, samo na nivou državne saradnje, industrije, ili je to moguće recimo i na nivou malih i srednjih preduzeća? Međudržavna saradnja je preduslov da građani i celo društvo osete benefit kroz međusektorsku saradnju malih i srednjih preduzeća. Konkretno je to sa Mađarskom. Imamo nekoliko projekta o subfinansiranju naučno-tehnološke saradnje za period od 2024. 2026. Sa Poljskom imamo mogućnosti saradnje u oblasti informacijskih tehnologija, biotehnologije, prehrambene industrije.
energetike. Poljska je snažna, najsnažnija zemlja Višegrada četvorke, gledajući pojedinačno. I oni imaju jako snažan sektor malih i srednjih preduzeća koji je izvozno orijentisan, što može biti primer nama i potencijal za nas. Zatim imaju jaku poljoprivrednu proizvodnju. Slovačka kao naša prijateljska zemlja je vele sila što se tiče autoindustrije. Recimo, reći vam podatak da Slovačka proizvodi 1 milion automobila godišnje, što je svrstava u zemlju rekordera po broju stanovnika u odnosu na broj proizvodenih automobila. 5 vodećih grupacija automobilske industrije imaju svoje fabrike u Slovačkoj. Recimo samo Volvo koji završava fabriku na istoku Slovačke gde se proizvodi električna vozila, to jest vozila budućnosti, investiraju 1,2 milijarde eura. To je tržište, znate, od 63 miliona stanovnika i to je veliki potencijal, ali i izazov za srpsku privredu i naš zadatak je da to iskoristimo. Evo i na kraju razgovora, koliko Beograd, recimo, može da sledi primer gradova centralne Evrope i koliko to iskustvo može da nam ovde pomogne kada govorimo, recimo, o infrastrukturi? Mnogo je oblasti u kojima Beograd može da se ugleda na glavne gradove Višegrada grupe i potencijale kao što su infrastruktura, javni saobraćaj, ekologija, energetska efikasnost, održivost. Postoji višedecenijska saradnja između Beograda i Budimpešte. U raznim oblastima Budimpešta je, podsjetit ću vas, 2014. poslala značajnu pomoć Beogradu prilikom poplava. Iskustva Budimpešte i Bratislave mogu se iskoristiti na primjeru Beograda za potencijale Dunava. Imamo, recimo, kod nas primjer jednog velikog infrastrukturnog projekta u Beogradu, kakav je Beograd na vodi, koji je preslikan u Budimpešti i koji je podržan od strane mađarske vlade i koji će u dobroj meri doprineti investicionom ciklusu kako u Budimpešti, tako i u celoj Mađarskoj. Imamo primjer Praga koji je uspešno rešio pitanja komunalnih usluga, a sve u interesu građana. Mnoge češke građevinske kompanije posluju u Srbiji, konkretno u Beogradu, i koje mogu, koje sa svojim novim projektima doprinose na boljem izgledu grada, promociji Beograda kao nove investicione destinacije. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i na razgovoru. Hvala vama. Ostanite uz nas, uskoro smo ponovo sa vama. Avangardna umetnica i pevačica Aleksandra Slađana Milošević posle kraće bolesti preminula je danas u 69. godini u Beogradu. Svojom jedinstvenom muzičkom pojavom obeležila je jugoslovensku i srpsku pop scenu, pop rock scenu. Sećanje na Slađanu Milošević donosi nam danas sa svojim sagovornikom naš Veljko Pajović. Veljko, po čemu ćemo sve pamtiti princezu naše muzičke scene? Verujem, Majo, da je svako danas u trenutku kada je stigla vest o tome da nas je napustila Slađana Milošević na neki način, baš zato što je pamtio vreme kada je donela nešto novo u našu muziku, jednostavno uzdahnuo i rekao au. To au bilo je na početku njene karijere, ali sa sasvim drugačijim značenjem. Vlada Janković, džet, legenda radija i muzike i dobar poznavalac ne samo domaće nego i svetske muzike, a ovog puta, Vlado, pre svega hvala što govorite za naš program i pitanje, kakva su vaša sećanja na Slađanu Milošević? Pa, ja sam bio prijatelj sa njom, ne mogu se kaže veliki prijatelj, ali to sam se kaže, bili smo najbolji prijatelj. Ja sam bio ovako, ona je ipak mlađa od mene bila, i često smo sarađivali na raznim planovima. U jednom periodu ona je sa svojim tadašnjim partnerom, mislim se Dejan zvao, Bumljarem, spremala ploču kod mene u podrumu u Kičarskoj, gdje smo mi vežbali kao crni biseri pre toga. I to je bilo vrlo interesantno kao projekat, nada nije nikad došlo do kraja. To je bilo nešto kao White Stripes, ali pre White Stripes-a.
Često je nastupala i kod nas na hitu na 22. I ono što sam poštovao kod nje, to je što je ona pred svega bila odlična pevačica, mislim u zanatskom smislu, i bila je sklona uvek eksperimentu. Nije sad, znate, pevači i pevačici izaberu jedan fazon, jedan stil i ona to guraju dok može. A ona je stalno nešto drugačije nego što je bilo pre, pokušavala i uspevala da se ogleda u raznim žanrovima popularne muzike. I žao mi je samo što nije više svirala violinu, odlično svirala violinu, bar ono što, bar za ovu vrstu, ne mislim klasičan repertoar, možda i to znala, nisam to nikad čuo, ali ovo kad svira violinu u okviru rock and roll neke svirke, ona je to odlično radila. Međutim, nije želela da taj imidž da ima, više volala da bude pevačica diva, i to je funkcionisalo dobro. Ja nisam iznenađen ovom tužnom vešću, jer sam znao da je teško obolela i to je nju odvojilo scene već prilično dugo, i to je veliki gubitak za našu zabavnu muziku, ne kažem samo rock and roll, jer takvih izvođača, ni muških ni ženskih, mi nemamo mnogo, a sad imamo jednog manje. Vlado, koliko znamo, ona je jedan period svog života provela i u Sjedinjenim Američkim Državama. Pa da, ona je tamo dosta toga naučila kad se vratila. Ja sam tad pričao s njom i ona mi je pričala neke stvari, zamisli, oni to rade ovako, a ne kao mi. Mislim, kad odeš tamo gde se radi, gde je izvor svega što se dešava, onda shvatiš neke stvari da radiš ovde romantično i ovako, onako. To je posao koji svaki drugi koji mora da se radi racionalno i praktično, a onda da se na to nadoveže kreacija tvoja lična. I ona je to tamo naučila, kad se vratila, ona je bila potpuno druga interpretatorka. Jedan onako vrlo seriozan izvođač koji je bio spreman za svaku scenu. Međutim, nije nikad mnogo bila nešto, aj sad ću ja da napravim. Ona je uvek smatrala da je dovoljno to što svi znaju ko je i šta je, i da će ona sukcesivno da pruža ljudima po nešto i da će da bude tu. Tako i radila dok je mogla. Ostali su mnogobrojni hitovi iza nje, a čini nam se da je nepravedno izostala sa pesme Eurovizije. Pa da, to je ta priča koja je zakačila mnoge pevače koji su zaslužili. Ne da bi to dobili kao čast, nego da svojim kvalitetom da brane čast naše muzike. Ali takve su propozicije i takav je sistem izbora da ne odlaze najbolji, nego odlaze u tom trenutku oni koji su u najužem izboru, oni koji odlučuju o tome. I tu, to je tako, pa već šta se radi. Pitaću vas pre svega kao radijskog čoveka, kao čoveka koji je ceo život posvećen muzici, koliko danas imamo priliku da u radijskim programima čujemo njen glas? Pa čuje se, ne koliko je zaslužilo, ali u današnje vreme je ogromna poplava nove muzike. Sad to muzike može i pod navodnicom novog zvuka, novih stvari koje se dešavaju na sceni, i sve manje prostora ima za te prave neke izvođače, prave, mislim prave, oni koji izvode muziku. Danas je muzika nažalost prešla u ruke tehničara i producenata i onih i onih ekonomiste koji prodaju muziku. Sad ćemo da radimo na ovom fazonu, pa ćemo pređemo na ovaj fazon. A ko peva, šta peva, ma dobro, neko će to da uradi već. Tako da je situacija, to je slika novog vremena, sve je tako. Automobili se prave da traju 2 godine ili 3 godine. Muzika se pravi da traje 3 nedelje ili 4 nedelje. Nema više, niko se ne sjeća šta je bilo prošle godine hit, recimo, u ovo doba. A neka se pamtilo tačno i datum od kad do kad je neka pesma bila hit. Ali novo vreme nosi nove običaje i nova način razmišljenja, i mi možemo samo da kažemo šta da radimo. Bolje je uvek nego što će biti. Vlado, hvala vam što ste podelili ovo sećanje na Slađanu Milošević u danu kada nas je napustila. Da, veliki je gubitak, i ako sam doprineo nekom pijetetu njenom imenu, baš mi je drago.
Vlada Janković Džet govorio je za naš program. Za Slađanu možemo samo da kažemo, bila je i ostala negde izvan planeta. Hvala ti, Veljko, mnogo na ovom podsjećanju i na razgovoru. A gošća u današnjoj sceni nam je džez pevačica Aleksandra Bjelić, koja je nedavno promovisala debitantski autorski album pod nazivom Neka druga. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovde. Malo red reči. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali. Kada kažemo neka druga, koja je to neka druga, Aleksandra? Pa nije to neka druga, to je ista ova Aleksandra, ali sa mnogo lica koja menja tokom života i karijere. Neka druga Aleksandra je rešila da sama sedne i napiše pesme i objavi svoj debitanski album posle 20 godina karijere. Sjajno. Šta kažu ljudi koji su bili na promociji tog albuma, kako im se dopao? Promocija je prošla u najboljem redu, divno je bilo. Mi smo izveli 5 kompozicija sa albuma, jer je to u stvari bila promocija koja je uvertira za nešto što tek treba da se dešava, a to su koncerti, letnji festivali i ostali nastupi gdje ćemo imati celovečernje koncerte. Kako su reakcije bile publike kada su došli na promociju ili generalno vaših prijatelja kada su poslušali album? Pa različite su bile, sad sve zavisi, muzika je subjektivna, ne možemo govoriti o njoj uopšteno, ali ja cenim da je ova muzika kvalitetna i po instrumentarijumu koji izvodi ovu muziku, moji članovi benda su najbolji džez muzičari kod nas, a i šire, boga mi. Tako da je publika bila zadovoljna, svima je bilo lepo i to je ono što je meni negde važno, da se svi dok slušaju moju muziku osjećaju lepo i oni koji je izvode i oni koji je slušaju, prosto da to bude svima lepo. I da svima bude uživanje. Koliko dugo ste radili na ovom albumu? U suštini pisanje pesama je išlo brzo, ali sam proces snimanja albuma je trajao negde oko 2 godine zato što ja ne volim da planiram mnogo i ne volim da zovem ljude, ajde učini mi to. Tako da se sve dešavalo nekako sukcesivno u toku te 2 godine vezano za album. Radili smo, prvo smo snimali bend u studiju jer je sve snimano uživo, live je. Onda sam ja malo pevala, onda smo dodavali malo prateće vokale i tako neke još efekte, malo se bavili produkcijom. Ja sam tu neki koproducent bila i savjetnik mom producentu Lazaru Arsoviću koji je bio vođa projekta. Koliko sam mogla da pročitam, album je nastao dok ste vi na neki način razmišljali šta želite u životu. Da li ste dobili odgovor kroz ove pesme, recimo, kada govorimo o toj nekoj vrsti egzistencijalnih dilema u našim životima? Pa večito pitanje je gde ljubav spava, tako se zove prva numera na albumu. I ona je zapravo i prva otvara album i zatvara 9. u drugačijem aranžmanu. Da li sam dobila odgovor? Pa ne znam. Najbolje je da publika posluša album pa da pokušamo svi zajedno da odgonetnemo gde ljubav spava. Sada gledamo spot, to je pretpostavljam. To je spot za kompoziciju Gde ljubav spava. Gde je to snimano? To je snimano u Kotoru. Blago vama. Pa tako dobili smo, pošto smo učestvovali na festivalu Kotor Art, onda smo imali povoljne uslove da snimimo i spot u tih nekoliko dana koliko smo bili tamo. U letnjem periodu? Tako je, ovo smo snimali još prošlog leta, ali se tako nekako namestilo da sam izbacila spot, odnosno objavila spot usred zime kada nam je svima možda bila potrebna ta neka letnja energija i ljubav. Dobro, sarađujete sa velikim brojem muzičara, regionalne, džez, pop i rock scene. Koliko vam to znači i vas inspiriše na neki način? Meni lično to mnogo znači i meni su te saradnje sa muzičarima koje ja cenim za moje procese sazrevanja nekako mnogo važne i bitan mi je taj muzički senzibilitet sa kolegama, jer džez muzika je muzika trenutka
I najbolje se dešava, odnosno najbolje za slušaoce kada je slušaju uživo, mi doživljavamo dok je stvaramo neke posebne trenutke. Kada ste vi prvi put zavoleli džez? Jer znam za džez da se često kaže da to prosto ide sa godinama. Ne bih rekla da ide sa godinama. Džez je uvek bio umetnički izraz koji je meni nekako bio blizak. Evo, baš ću spomenuti album Darka Kraljića i Slađane Milošević na kome sam odrasla, koji je bio za mene, tada sedmogodišnjakinju, ono, vrtela sam tu ploču dok se nije izlizala. Prosto bio mi je blizak džez. Ne znam kako, ne znam zašto. I odrasla sam na nekom soulu, R&B-u, funku, latino zvuku i na klasičnoj muzici, jer ja sam zapravo obrazovana, klasično obrazovani muzičar, pa tek onda džez. Šta vi slušate privatno, pošto ovo je u neku ruku vaš posao, da li nešto što odskače od klasike, od džeza? Ili generalno sve to slušam, da, i na svemu tome sam i odrastala i pratim sada trendove, ove nove Jacob Collier, Esperanto Spalding, znači nove generacije koje dolaze, a potiču iz tih pravaca. Krenuli smo pričom o promociji albuma, on je sad predstavljen i sad je vreme za naredne koncerte da ga publika dalje čuje. Gde nastupate u nekom narednom periodu? Da li postoje već neki zakazani koncerti? 20. aprila ćemo imati koncert u Pančevu, to je zakazano. To će biti kao promotivni koncert. A ne mogu o detaljima dalje da govorim zato što ne znam tačno koji su datumi u pitanju, ali imat ćemo u Novom Sadu promociju, verovatno i u Podgorici, i tako polako idemo da osvojimo region. Ko voli, on će sigurno pronaći sve informacije o tim datumima. Sve informacije su na mrežama. Mogu gledaoci da zaprate moj profil na Instagramu alexb.jazzsinger. I tu će imati sve informacije vezane za dalje nastupe. Hvala vam mnogo na vašem vremenu, na ovom divnom razgovoru. Hvala i vama. Mi ovim razgovorom završamo dan uživo. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra, tačno u 16:30. Ostanite uz N1. U 7 počinje naš dnevnik. Doviđenja.